Što bi rekla drugarica Naca, ja neću ovakvu najavu. Stvarno, ja nisam znala da on peva samo jednu pesmu i dovolio ko žuri. Sad sam se malo smorila i ti. Da ti kažem, kod nas nije zakasnio ko nije žurio. A i kad je trebao negde da ide, onda je sigurno zakasnio, jer morao je da žuri, ali nije mogao da nas zaustavi u htenjima da ostane što duže kod nas. Kako ti je, tako ti je. A i znaš zašto? Samo ne postoji neko ko izlazi u gradu Beogradu, a da nije išao u taj Lafayette i da kaže da tamo se nije dobro proveo, a tamo samo retki naprave dobru zabavu. I to ono, ako su znalci tih svih umetnosti koje sačinjavaju dobrog performera, izvođača. Ali da vam kažem, pre tog Lafayette bio je i taj show program koji je prosto samo bacio svetlo. Mi smo kao u tole zapravo shvatili, čeče, koji je... Kakav je car ovaj čovjek, gle šta sve ume. I ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i onda što se ja žalim što je samo jedno. Ljubavi, od tebi su jednu emisiju, malo mi je 15 minuta emisije. Znaš što je meni drago, što sam shvatio malo pre da kad Ana bude porasla, možda će izgledati baš kao ova Breskvića. Toliko ste nekako bile slične u tom outfitu i sviđa mi se to. Nego, čoveče, druže, komunisto, legendo. Aleksa, legendo, što je jedna pesma. Što? Što? Znaš šta, evo, sad ću da kažem što. Nešto mi glas danas nije kako treba. Zato što smo juče imali specijalan povod. U pitanju je bio jubilarni rođendan Žike Jelića koji je napunio 80 godina. Tako da mnogo smo pevali, mnogo smo se radovali, veselili. Stric, hvala, hvala, lepo, hvala. Samo ti kažem, ako pričamo stavno, stavno pričamo o tom Mick Jaggeru koji ima, a kako dobro svire, i mi to imamo na našem. Ali imate vi genetiku. Vidi Vijelić i ono, ozbiljnost. Ne damo se. Aleksa? Znam. Mislim, mi nemamo vremena da više pričamo. Sve u redu. Hoćemo da te slušamo, druže. Krećemo. Možda sad okačili o klin. Njega nema. Da ti kažem, evo što znam o ovoj pesmi. Ovo pesmo je bila napisana za Slađana Milošević. Na kraju pala u ruke Oliveru Mandiću. Možda se Slađana posle kajala, ali... Ali je pesma zaista ogroman hit. Ima i nešto drugo, nećemo. To sad... Šta je već kraj? Aleksa, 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 Aleksa. Drugi put ćemo, drugi put ćemo više. Ajmo tam. Može? Oću, oću, obećavam, evo obeća sam. Ništa. Obeća sam svima. Nemoj bude ono ludom radovanje. Izvoli. Hvala. E, a zašto već ti kažem, ja sam danas odbio da to tako iščitam, zato što kaže... Plesač, pevač, meni si ti u posljednje vreme pre svega ovo što van serijski radiš, a poslije toga i svi ovi talenti koji idu za tobom, ali stvarno, jesi ovo stavio sad kao primat? Pa jesam. Da vidimo i da s tim ideš dalje, jer mislim da je potrebno. Pa znaš šta, misliš na pevanje? Da, zato što, mislim, drugačije nego početci 2007. i 2008. Ja nisam prošao taj
put kafića, klubova, da prosto steknem iskustvo. Moje prvo iskustvo je bila Beovizija i Beli grad i 4.500 ljudi u Sava centru. I to je, sad kad čujem, sam stavio na mute. Prosto je prošao period, prošle su godine i neko iskustvo, ne samo kroz show programe, sam upravo stekao i u tom Lafayetu. Tako da meni jeste primarno pevanje, muzika, ali vi znate da ja ne mogu ni da odvojim ples od toga. Jasno. Jedno čini da ovo drugo, čini da ovo jedno, bude celina. E sad, malo pre, rekao si samo Lafayeta, ja sam tako nekako počeo ovo. Jeste jedinstveno mesto u gradu i nema potrebe da ima reklamu, pošto teško može se nađe mesto kada se to dešava. I ono što je činjenično stanje, da tamo dobro rade samo oni koji barataju sa više talenata, a ne samo jednim. A to je i pevački, i igrački, i čak i glumački talent. Ima vas nekoliko. Kako ne? I pri tome moraš da pevaš cijel jedan spektar pesama različitih. Ali s druge strane, svi učesnici programa nisu ljudi koji inače nastupaju po klubovima. To su ljudi koji su iz pozorišta, koji su sa akademijama. I znaš šta, ono što se tamo dešava od balerina može da spadaju u olimpijsku kategoriju, što se mene tiče, pa nadalje. Dakle, nema puno takvih klubova, pa ni u Evropi. Mislim, imamo negde Ibicu. Ja mislim da zato dolaze ljudi, imamo Ibicu, imamo Lio, imamo još neka mesta. Možda Gatsby u posljednje vreme, što se priča u Barceloni, još nisam vidio. Lio se prebacio na Mikonos, malo tu ga ima. Kažu da generalno Lafayette drži to neko, drži taj neki nivo. Tako da mi je drago da u stvari svet dolazi kod nas da tako nešto vidi, doživi. Jeste, širok spektar umetnika, igrači, svi profesionalci, kako narodnog, tako Terazija. Pored mene i Daniel i... Daniel Kajmokoski. Da, tako je. Daniel, Bojana Simeon iz pozorišta Terazija. Ma mislim, divna ekipa ljudi, akrobate... Je li dalje narator? Znači to što ide malo... Zeka je dalje narator. Što liči na kabare. Tako je. I to na kabare Liza Min. Mislim, to je sve toliko... Jedna ekipa ljudi koja je tamo od samog početka skoro. Ali vidi, to je umetnički sadržaj. Ja mislim, da. Ali veruj da nakon 3 godine, ja mislim da nam sad predstoji neko 300. izvođenje. 300. izvođenje. Tako da to je jedan onako, jedno iskustvo veliko, da 300 puta izađeš na istu scenu i da otpevaš uglavnom neke pesme. Evo recimo, ja sam pevao, ne znam, Valerie od Amy Winehouse već 280 puta. A koliko Robija? Pa Robija četvrti nešto. Sad kad mi pitaš kako se osjeća pred numere, pa kao Celine Dion, kad je pitaju kako ime kad pevate Titanic, a ona. Ali sve to kad izađeš na scenu se zaboravi u sekundu. Ali taj Robi je meni, znaš, kad pomislim na tebe, ali sad opet to nije samo Lafayette, to jeste TLZP i to jeste ovaj bio fantastičan projekat. I mislim da je važan i za tebe i za Daniela. Taj Robi i ti jednu kapu i dalje za to. To je nešto što meni stvarno leži. Svuda gde ima energije, gde ima onako, znaš. Mislim, ja prosto nisam statična osoba, ja nisam neko ko je miran. Meni najmirnija balada, ja ću prosto morati da se malo zanjišem. Malo da skliznem. Malo spaga. Ali znaš što je problem kod ljudi kao što si ti? Bilo je to i nekih drugih koji su čak pobeđivali u TLZP i tako dalje. I onda kažu, ovo sigurno im prestoji velika karijera i tako dalje. Kad dođeš da radiš za sebe, ti onda kažu, a šta od svega ovoga što ja umem i na što ljudi dobro reaguju, šta sam ja, gde sam ja, šta ja to radim? Kako si ti napravio to i šta si rešio da si ti? Pa ja nisam uopšte se nešto trudio svesno da sad ja nešto to pravim. Ali šta je to što nesvesno si ti od svega što radiš puno tih ljudi? Htio sam da te pitam drugim rečima, ko te ljubi sad? Znam, ali suviše rano da pričamo na tu temu. Što vam nije večernja emisija? Hajde, zagušite svetlo, molim. Ne, ovo je super pitanje. Ovo je dobro pitanje, to mi je malo pre Nataša pitala. Pričaj, sad idem po kafu, samo ti kažem. Kad pričamo o poljepcima, ljubavi moram kafu. Ali jeste, stvarno jeste. Ja mislim da po prvi put ovog puta nisam uopšte podilazio tržištu. Uopšte mi nije zanimalo šta se ovde sluša, šta ovde ljudi vole, šta im ljudima ovde kao, mislim, jer ja Srbiju doživljam kao deo sveta i prosto živim u gradu koji sad sledeće godine ima Michael Bublea, Coldplay, Elton Johna, Robin Williamsa. U Beogradu? U juni, ne, u Barsi. Znači, još ću joj kažem, živim u tom gradu gde prosto je muzika
svuda prisutna. Tamo, Ivo, mnogo je daleko od ove Sagrade Familija. Ma šta, daleko od dva sata, prema ideš avionom odavde. Ne, ne kažem, ti si mnogo daleko, tamo bar si. Mnogo, dve ulice, dve, tri ulice, mnogo daleko. Ali hoću ti kažem, stvarno ovaj novi single i ovaj novi videospot je nešto što nije to ništa novo, ali prosto sam sada stvarno ja. Nekako sam slobodan i svoj, uopšte... Što je lepo kad si istinit. To je zapravo i jedino. Na prvom mestu, da, ali onda ono što sam radio pre možda više ne radim. To su i ta neka očekivanja koje sam nekada imao, koje umeju da ne prijeju. Aleksa, danas smo pričali sa Bobanom Skelićem i stvarno je fantastičan sagovornik. I onda kad smo ga pitali za nešto što je ranije radio, on nam je ovako odgovorio. Ako se ćelije čoveka zapravo kompletno menjaju na 8 godina, onda tri puta sam ja drugačiji u odnosu na... Znaš, tako da ceo put je drugačiji. Kako ne, kako ne. I super je. Pa znaš šta, ne bi bilo interesantno da je isto. Na kraju krajeva, meni je važno da ja kroz moj rad mene zabavim. To mi je najvažnije. Ako zabavim sebe, zabavit ću i tebe. Ja sam se nasmijem zato što ono je kako 8 godina treba. Meni se sve promenilo već 3 puta od početka emisije, tako da ja uživam u svakom trenutku. A i stvarno, moram da ti kažem, često puta dolaze tako veliki umetnici. Veliki umetnici. Za mene su svi veliki umetnici koji svojim talentom onako nekako nehajno raspolažu i to je i kvalitetno. I koji imaju slobodu da stvarno izraze ono što su oni, koji ne zavise od ovoga ili onoga. Jasno. Stvarno imaju puno slobodu. Treba doći do toga. Ali se libe da pevaju, tako hoće da pevaju samo jednu pesmu, meni to stvarno... To je skandal. Skandalozno. Neću da više zvati goste. Ne. Hoće sad samo da se dogovorimo kad sledeći put dolaziš kod nas. Sledeći put dolazim kod vas do kraja, ja sam ovdje do početka januara, tako da obećavam, možemo da organizujemo nešto još mesec dana, kad god pevaćemo više. Minimum tri. Može. Jel može Robi kao četvrta? Može. Bonus. Može. Onda smo se sve dogovorili, baš stvarno. I već prodajemo karte. Moram ti kažem nešto. Bio je jedan dečko kog sam drug iz društva, koji je pogrešno razumeo pesmu i sad sve vreme mi se vrti umjesto dajte vina, hoću lom. On je govorio dajte vina, ocu mom. Ali ja sam htjela da kažem da i vino donete za to priliku. A ja bih rekao dajte vina, hoću još. Da. Vino za tu priliku, iako možda nije termin, jedno čekamo, pravimo žurku za sebe, jer ako se ne zabavljamo, onda je potpuno sve besmisleno. Ajde sad naše gledalce da upoznamo sa pesmom. Ko te ljubi sad? Ovdje rekli treba da se malo priguše svetlo, pa vi kod kuće to i možete. Nek se priguše svetlo i nek se pojača zvuk. Eto! Uputstvo za upotrebu. Znaš kako kažu na Zlatiboru? Ajdemo te na Zlatiboru. Ajdemo.